dan i dobrodošli na moj kanal, moje ime je Pavle, vi gledate Fragrance Trip. Danas ćemo pričati o jednom parfemu od kuće Bulgari, parfem o kome se radi jeste Aqua Amara. Jedan od mojih omiljenih parfema i zbog toga bez daljeg odugovlačenja da pređemo na recenziju. I kao što rekao, danas ćemo pričati o Aqua Amari. Inače, ovdje možete vidjeti bocu. Jako lepo izgleda. Jedina mana što ne može da stoji ovako na polici, već morat će da leži ovako položeno. Uostalom, sem toga, sprayer jako lepo radi. Boca sama po sebi jako lepo izgleda. Što se tiče mirisa ovog parfema, jako je jednostavan, nema tu mnogo nota. U otvaranju naranđa, kasnije srce parfema čine neroli i note morske vode i baza se sastoji od pačulija i tamjana. U principu možete sve ove note prepoznati u toku trajanja parfema, nije linearan, otvara se nekom prljavom naranđom pomešanom s blago tim morskim notama, ali one kasnije izbijaju nakon neka 2-3 sata nošenja neroli i te morske note. Dry down jako lep, i dalje se osjeća svežina naranđe, malo nerolija, do izražaja dolazi tamjan, pačuli od samog početka primetan, ali u nijednom trenutku nije dominantna nota ovog parfema. Više se nekako uklapa sa tom naranđom, meša se i daje taj miris naranđine kore više nego nekog soka od naranđe. Inače, jako lep parfem. Trenutno se malo teže može naći. Izbačen je iz proizvodnje. Postoje glasine da se vraća u proizvodnju samo u ambalaži od 50 ml, ali ja to ne mogu da vam potvrdim. Između ostalog, trajanje, projekcija, odlični, pogotovo za letnji miris. Na meni ovaj parfem traje ceo dan, preko 10 sati gura, vrlo lagano, projektuje veoma jako, ostavlja jako prijatan trag. Najveća mana je ta što ovaj parfem ne radi na svačijoj koži. Kod nekih ljudi upravo te morske note i pačuli i naranđa, sve u kombinaciji, mogu da daju jako neprijatan miris koji podsjeća na miris pokvarenog jajeta, da. Kod mene to nije slučaj sa mojom kožom. Savršeno radi ovaj parfem, jedan od mojih omiljenih parfema, pogotovo za leto. Kao što rekao, trajnost, projekcija, miris, sve na mestu. Nije bio previše skup, sada vidim da su cene malo skočile upravo zbog toga što se više ne proizvodi. Što se tiče komplimenata, koga interesuje, ja iskreno nisam dobio ni jedan kompliment na ovaj parfem, bez da sam pitao nekog kako miriše. Ali sad, šta je tu je, niko od nas u ovome nije samo zbog komplimenata. Upravo zbog toga što mnogi youtuberi pričaju kako ovaj parfem izvlači komplimente gde god se pojavite. Sa mnom to nije slučaj, možda sa nekim drugim jeste, ali ja jako uživam dok nosim ovaj parfem, obožavam njegov miris i kada god ga stavim znam da ću imati jako lep dan. To bi bilo to za danas. Ukoliko vam se dopalo ono što ste videli, a niste još uvek to učinili, subscribeujte se odmah. Lupite like, ostavite u komentarima šta vi mislite o ovom parfemu i šta biste želeli da vidite sledeće na mom kanalu.